problem voda, bujična voda koja dolazi i ovaj kanal, bedem ovaj što se podiže, da? Podiže nivo vode i ulazi u kuću. Vaša kuća je tamo malo niže? Evo. A vaša? A, ja sam predsjednik mjesne zajednice, oni su me zvali od početka. A, bravo. Razgovora. I ono što sam i njima rekao, dolazili su ljudi iz opštine, ono što je najbitnije, i oni su čuli, svi smo išli tamo gde ljudi predlažu. Ostaće ovaj kanal, privreme, najverovatnije, dok se ne reši, Vesna, neka gospođa iz opštine, ja je ne znam, pravi glavni projekat. Dobro. Od drugog kilometra, da se napravi kišna kanalizacija, da? Da se ta voda koja ide od drugog kilometra, pa koja silazi u rovini koja je nesvesnim delovanjem građana koji su napravili kuće, oni su tu rovinu zatrpali. Pa dobro, neko im je dao papire da prave kuće. Pa najverovatnije, ali opština želi da sanira tu rovinu, da očisti, da je sredi, da poveže. Odavno se priča za tu rovinu. Sada prave glavni projekat, tako su mi rekli. A ja ne znam ni koja je gospođa Vesna, niti sam video taj projekat. A što ne odete tamo? Pa otići ćemo, ali oni su rekli, ljudi tu koji su dolazili, i oni su čuli da se projekat pravi. Drugo, pravi će se sada, trenutno će se praviti tamo kod ovog krstara dve šakte. Koja će, jedna će biti velikom cevi povezana u reku, direktno da ide. Dobro. Što se oni smatraju da i to nije zakonski dozvoljeno. Pa nije, naravno. Ali uradit će to jer nemaju drugo rešenje. Drugu će nekako cev provesti isto negde, da se od tamo, jer ta voda dolazi iz te rovine, da se ublaži. A računaju da voda koja pretekne ide tim kanalom i izlazi na taj visočki put. Sve vode idu na niže, ova će voda da ide na više. Neće ići na više. Pa dobro, mislim u kontrasmeru. Ne. Pa ne znam kako vi to smatrate. Znači, voda dolazi od tamo i tu je nizbrdo, možete da vidite nivo. Dobro. Zato je ostavljen taj kanal koji će to nešto vode što... Ovo je betonski kanal. Tako. Što je nekadašnje rješenje koje privremeno ostaje i vodit će vodu, znači, na onu ulicu. Tako je. Su ljudi, projektanti, ljudi, nadzorni organi iz opštine rekli... Da će tako da se i ovo sanira ovde. Da bi trebalo najvećim delom da se sanira do trenutka dok se ne uradi. Rovina. Istorijska rovina. Tako je. Dobili smo čvrsto obećanje da će veoma ozbiljno pristupiti tom projektu i veoma ozbiljno rešiti tu rovinu. Hajde da verujem. Ja nemam razloga, jer su čuli i oni to. Dobro. Vi se smešite, ne znam zašto. Je li vam do smeha? Nikako. 20 godina ovamo ja imam probleme. Na minimalnu kišu od 15 minuta skupi se velika voda, ja i komšija čizme i čistimo ovamo da bi voda... Ovde čistite na put da ne ulazi u dvorište. Kanal očistimo. A šta kažete na ovu priču? Gospodin predsjednik mjesne zajednice se trudi očigledno da nešto uradi, međutim... Svako slučaju treba nešto da se uradi, daj Bože da to bude urađeno kako treba. Iz prakse, da li ovo može da pije vodu? Ne, kanal ne može da skupi. Ovaj kanal kod nas, ne govorim za ono gore super ako urade, ali ovo ovamo kod nas ne pije vodu nikako. Taj kanal je mali za tu količinu vode. Zapremijski je mali, devastiran delimično, maksimalno zapušen uvek. Ma propust, kras. Ima tu dosta problema u Prčevcu. Ima, ali trudit ćemo se da ih rešavamo. I ljudi iz opštine obećavaju. Okej. Glavni je akcenat stavljen na pod brojem 1. Da se... Dobar dan! Da se reši ta rovina. I oni prave projekat i
po mom obaveštenju s njihove strane veoma ozbiljno pristupaju tom problemu, okay, da ga trajno reše.